I pozdrav, ja sam Krocko, danas prodajemo kebabe i izgleda da ovo sad treba da otvorimo i da čekamo mušterije. Će neko doći možda, vidimo gdje. Ok, niko, čekamo. Evo nekog. Ajde ti dođi vamo. Jer ja tu vidim nešto tamo. A to je maca. To je samo maca. Dođi vamo. Ovo je neki biznismen. On bi samo, biznismen mi jedan kebab bi biznismen. Zato ćemo ovo i tako i napraviti. Idemo. I sad ovo tu. Stani. Ajde, ovo treba baš dugo da se skine. Evo ga. Ajde. I dajemo. Evo ti ga. Šta je ovo ako dođe inspekcija, gotovo svako dođe inspekcija, nema veze, imamo kamere. Ok, ovo je valjda iz ovog mog malog lokala. Evo neke. Šta ovo tu bre? Pleše bre, tiš meni tu da plešeš. Zatvaraj bre. Gle šta radi. Kaže da će doći ljuta i kaže nešto sram ti bilo, ne nešto, verovatno valjda. Aj dobro, otišla je. Ovo je bilo malo, ne znam. Ko je ono? Je ovo neka baba? Hoće ovo i vodu. O dobro, ajde. Kaže da je bole noge. Pa. Uzmi ga. Evo ga. Stavi joj. Valjda je telefon zazvonio. Zaboravio sam nešto, vidi da trebaju i ovo. Ne, evo ga. Sad je da. Ćao. Tu je bila neka normalna baba, normalna žena, neko ona prošla. Ok, je ovo neko došao ne. Kojim? Hoće više doći neko. Evo nekog. Sad i ti. Kaže, radi na benzinskoj stanici i hoće kebab. Dobro, dobit ćeš ti svoj kebab, opušteno. Stani. I daj mu, evo ti.
I to je to od ovog videa, ako vam se svidio ostavite like i subscribe ili dislike ili bilo šta. Ćao!